Svaki put isto ulazi. Ti uđeš malo visočije u pistu, a ne malo niže. Viš kako nekako fino dodiri.
Kako veze? Pa nema veze, ovo je kabel od nekog senzora, a ovo je neka navigacija. Da se poklopi. Brate, posle se ljudi čude kako Krampus troši prestali se.
Ne, tvoja Đina slika bolje, da, vidiš ti to bolje uradio. Odmah,